Opa, Vladimir Tomović važa za jednog od najvećih zavodnika u Beloj kući. Njemu je pošlo za rukom da se svidi Miniver Baški, Mioni Jovanović i Maja Marinković. Međutim, u razgovoru s Ognjenom Amidžićem otkrio je da ima devojku u spoljašnjem svetu koja je lepša od svih njih zajedno. Rekao je da će mu za novu godinu sve biti jasno koliko se njegova devojka pojavi u Beloj kući. Tada će znati kako dalje treba da se ponaša u reality i šta bi trebalo da promeni. Krajnji rok mi je nova godina, znam zašto sam ovde pozvan. Pozvan sam da televiziju bude gledana. Ako do nove godine ostanem dosledan i ne budem imao odnos, znaću da je to sa devojkom koja me čeka napolju ono pravo. Ako ona uđe ovde, ona izgleda bolje od svih njih zajedno. Možda sam ja nju idealizovao, ali voleo bih da dođe da mi kaže da sam pogrešio. Ona ne želi da se pojavljuje, ne da me nije sramota, nego bi mi bila čast da budem predstavljen kao njen momak. Ja sam prvi hteo da uđe sa mnom u reality, ali ona ima ozbiljan posao. Ako dođe da mi pruži podršku za novu godinu, bit ću presrećan, rekao je Vladimir voditelju. Vladimir je prokomentarisao odnos sa Majom Marinković, koja je nedavno ušla u zadrugu, ali i sa Miniver Baški, za koje tvrdi da ga je zaista izdala. Maja je ušla da oponaša Stanju Dobrović, ali da to radi dobro. Maja je individuo za sebe koja može da završi priču u realitiju, ali to radi na silu. Ona se izjasnila da je fizički se dopadam, izjavila je da se stidi što je ušla u taj emotivni koš. Mina me je izdala kao čovek, sve to drugarstvo palo je kada me izdala. 2 zadnje dana sam se povukao u sebe, nisam verovao da sam s 38 obmanut. Rekao sam joj da me je prodala jeftino, da je mogla skuplje. Nisam ovoga puta spreman da pređe preko toga, rekao je Tomović i dodao. Rekao sam da veliki šef pripremi novu krv, nema muškarcima, trebaju lepše i nove žene, tvrdio je on Ognjenu Amidžiću.